Dobro večer ljudi, Dragan Kaluđerović. Ovo je moj novi YouTube video. Znate da se bavim katastrofalnim zagađenjem u Srbiji, za malo rekoh u Crnoj Gori, mada i u Crnoj Gori ima pomalo. Ovog puta ću nešto malo drugu temu, čisto ovako mala digresija koju sam primetio. U Crnoj Gori sam već nekoliko meseci. Trenutno se nalazim u jednom mestu toliko lepom. Dobro, ovo je okolina, ova okolina je još lepša. Toliko lepom i prijatnom, to su Tuzi. Za nekoga ko je došao iz Beograda to je zaista interesantno. I kao što rekao, bavim se katastrofalnim zagađenjem, aerozagađenjem u Srbiji. Često pominjem vladu, mislim da je vreme da pomenem imena. Šta ti ljudi tamo rade da bi sprečili masovno trovanje? Ko su ti ljudi? Znači vlada. Vučić, ja sad zaista ne znam, Vučić, Gašić, Vulin, Dačić, Palma, ja ne znam ko je sve u toj, Brnabić, to znam sigurno. Ali ostavimo to za sledeći YouTube video. Ono što bih sad hteo da napomenem kao neko ko je ipak Crnogorac i dugo vremena je u Crnoj Gori, zadnjih nekoliko meseci, je jedna interesantna obzervacija. A to je obzervacija, boga mi, za bezbednosne strukture Crne Gore. Zvučit će vam banalno, ali pogledajte kola su ovdje, ovo je zaista prelepo. Šta da vam kažem, pogledajte. Znači, pitanje za bezbednosne strukture Crne Gore. Zašto nema hrvatskih kompjuterskih časopisa u Crnoj Gori da se kupe? I sad će neko pomisliti, to je nešto onako, ajde, trivialno, uvešćemo. Međutim, moram da kažem da ja lično čitam 3 časopisa hrvatska, koji su najbolji regionalni časopisi, Bag, Vidi i Mreža. Nijedan ne može da se nađe ni u Podgorici, ni u Herceg Novom. Sad ne kažem da sva 3, ali trebalo bi sva 3 da se uvoze, ali Bag je zaista ubedljivo najbolji regionalni časopis i mogu vam reći da su crnogorska deca žestoko oštećena. Deca, to znači osnovci, srednjoškolci, studenti, đaci, prvaci, dobro sad se ja malo šalim, znači svi žestoko su oštećeni što nemaju prilike da čitaju taj časopis, koji je po mom mišljenju skromnom, među najboljima u Evropi, a možda i šire. Znači, zašto nema Baga, zašto nema Vidi, to, boga mi, neko treba da ispita iz bezbednostnih struktura Crne Gore, jer trpe deca. Tako da, eto, zaista pogledajte, ovo je predivno. Sledeći YouTube video ću da analiziram nacionalnu geografiju iz aprila 2021. Gde je zaista loše opisano aerozagađenje u Beogradu i ukazat ću tačno gde i šta i kako su zaboravili u nacionalnoj geografiji. A ova ekipa iz vlade, ja ne znam kako im je to promaklo, jer u pitanju su bukvalno hiljade i hiljade života i naravno, nažalost, dečjih života. Ništa, sačekajte sledeći YouTube snimak. Tema ovog je mala digresija, pogledajte ovo je prelepo. I još jednom pitanje za bezbednosne strukture Crne Gore, zašto nema hrvatskog časopisa Baga, zašto nema hrvatskih kompjuterskih časopisa, koje ja inače čitam već, ja mislim, preko 20 godina. I čime su crnogorska deca oštećena. Ništa, sačekajte sledeći YouTube video snimak i nastavljamo katastrofalnom aerozagađenju. Beograd, Užice, Bor, Majdanpek, pa ne znam više, dosta je. Da ne kvarimo ovu idilu, prelepo je. Hvala, prijatno.